kada smo i započeli ovu ideju da kompletno uredimo ovaj prostor na Kanalskoj obali zajedno sa ljudima iz mesne zajednice, ljudima iz Bezdana, došli smo, obišli ovaj deo i složili se da krenemo u izgradnju pre svega teniskog terena. Pored terena za tenis, kompletno je urađen novi pitch teren za mali fudbal sa veštačkom travom. Nakon toga pristupili smo i rekonstrukciji terena za odbojku na pesku. Putem participativnog budžetiranja u prošloj godini Bezdanci su odlučili da dobiju teren za basket, tako da se i to uklopilo u ovu sportsku celinu. Ove godine kroz participativno budžetiranje urađena je teretana na otvorenom, a zajedno sa pokrajinskim sekretarijatom za sport i omladinu smo nabavili ležaljke, suncobrane i opremu za teren za odbojku na pesku. Pre dva meseca završili smo kompletno rasvetu i asfaltiranje trotoara, tako da je ovaj prelepi deo Bezdana dobio jedan novi lepi izgled i nadamo se da će i deca i omladina i stari koristiti svoje slobodno vreme ovde.